O, vidi koji je uopšte u kadar. Dobar dan, dragi ljudi, sjećate se, pre neki dan smo snimali klip i nas me i god se glumili Sims i kao karakteri Simsa. I meni je to bilo baš smešno i tu nam je pala ideja na pamet da 24 sata radimo sve što rade Sims karakteri. Identičan par, identičan stan i vidimo šta će Sims da radi i da probamo mi da živimo jedan dan kao Sims. God sam je pitala kome će se to svidjeti, ja sam rekao nekim ljudima. Hajde da krenemo. Ja mislim da bi bilo fair da pravimo jedne druge. Ti praviš mene u Simsu, ja pravim tebe. Ja sam inače ljude obožavao da igram Sims, najviše sam onda pravim kuće. Sjećam se, ja sam napravio toliko cool kuću, da je djeca htjela da ja napravim njoj isto neku cool kuću pošto ona igrala Sims, a ja sam to njoj bio naplatio 500 dinara. Da se opravdam, trebalo mi jedan 3 dana da je završim kuću, da bude savršena, ali djeca na kraju svidjela i stvarno mi je dala pare. To su moje prve i jedine pare od Simsa. Ajde da nađem neko koji je bliže meni. Oj. Ne, brate, imam dužu kosu. Pogao. Ne, imam dužu kosu i svetli ten. Ajde, nemoj smarati. To si ti. Nisam, beba. Nisam. Kako napravim da si ovako dovde malo tamniji i ovako ostala svetliji, pošto ti tako imaš taj. Daj, nije bilo sunca, viš da sam ujednačen sam. Daj, izgleda ko vampir, brate, šta je ovo? Čekaj, možemo ako... Ej, šta je to bilo? Šta je to bilo? Vrat nazad. Ne! Izgledam kao kruška, brate, to nisam ja. Zašto izgledam kao susro gaće gleda ovo, brate? To su moje obrve. Pa da, tako. Ja imam takve obrve, brate. Buši, da. Izgledam kao neki zlikovac gleda, brate. A stvarno imam velike obrve. Ne imam ovako, brate, izgledam kao neki da vozim ka beli kombi, brate. Pa šta je? Nije. Izgledam ko Humpa Lumpa, šta je ovo? To sam ja, Guc, finalno. Guc, završila sad ja tebe da napravim, a? Da. Ne, vrati. Šta je bilo? Budi debel. Aj, ovo vidi slučajno. Evo ga. Ne, vrati skroz. Evo Guc, zatvorila. Doga ćemo krenuti. Ej, to nisam ja. Skoro znam šali. Tu imam debele noge. A tu nemaš debele noge? Nije. Šta nama to? To su mršave noge. Kako da te snizim, da te tipa dole stavim? A, stavit će si beba, brat. Nemoj smarati. Evo je Guc. Nemoj smarati. Šta je bilo? Riđa može, riđa. Ne može. Što ne može? Ja volim to. Pa ja nisam takva. Evo. Nijem takva, to su najgore obrove. A otkud znam kakve obrve imaš, sve se isto izgleda. E, odlično. Ne. Odlično, ja ću biti debel, ti ću imat spojene obrve, ne znam, imaš. Pa ti si debel, ja nemam spojene obrve. Imaš! Nemam. Samo tu staviš šminku, pa nemaš. Nemam. Žao mi. Žao mi, ne možeš ti budeš lepa, ja budem debel. Nema taj cvet u kosi. Ne možeš tvoja kosa bez cveta, tako imaš kosu inače, žao mi. Nemam. Jer imaš tamo cveću, bazit ćeš cveću, kosu, žao mi. Stvar liči na te. Bravo! Ajde imam šta će ti Sims video rade. Ajde. Guc, si spremna Simsovat. Znači, napravio sam stan. Stan nije isti kao naš, ali ima sve stvari iz našeg stana i otprilike neke proporcije su iste. Nije realno da napravimo kauč iza njegov ormar u Simsu, jer to ne može, a u stvarnom životu može. A ovo je vaš mašina? E, nema vaš mašina, brate, u Simsu. Kako nije vaš mašina? Nema, brate. Ovo je za suđe. Stavio sam ga zbog estetike. Pošto smo ušli u dnevnu sobu, jedinu sobu koju imamo, a sad je trenutno samoizolacija bitna stvar, brišemo ulazna vrata. Neee. To sam ja, Sims iću iz budućnosti. Ljudi, ovaj klip, nastavak klipa kao mi Simsovi snijemo malo kasnije, zato što puno stvari se desilo, tipa ono, znate da imamo ježa. To nije bilo kad smo snimali ovaj uvod. Ajde, šta te vam radimo? Sliš na stolici, ja aplaudiram brat u sred sobe. Pričamo o klasičnoj muzici. Da li slušaš Beethovena? Ne slušam Beethovena. Ja mislim da je klasična muzika jako cool zato što je jednako dinamično. I da imaš fine dijelove, imaš epic dijelove. I da je cool za montiranje klipa. Wow, klasična muzika. Ooooo, ja sam se za kom da igram igrice. Zapiši to, to mi se sviđa. O, najbolja stvar koja se desila. Ajde sad igram igricu. Wow. Do Sims nas poznaje, bre. Ti sela za sto, gledaš, sediš samo i ja igram igrice, bre. To budno mi radio. Imaš tebi iskače na feedu. Tri.
Okej. Okay. Kaši gdje radiš, bate, breakdance? Ne znam da radim. Scrolli gore. Sve si pogledala, ovo meni u životu nije iskočilo. Ja malo ljudi pratim, gledaj. You've seen all new posts from the past 3 days. Ovo vidiš toko dana više nego mene. Ovo je naslov? Da. Ajde gocu, pusti se malo. Ti si ovaj klasičan gamer, na kojem imaš veliki stomak i tako sediš za kompom i jedeš i gledaš. Bukvalno sam nabildovan, imam veliki grud i široka ramena. Jel ima neki gamer koji je nabildovan? Ima. Koji? Gledaš u njega. Aj snimi nešto gore na plafon, vidi kako je ono čudan plafon. Oh wow, čovjek, žena, ne znam ja šta je, sa smiješnom kapicom ide po planini. My loneliness is killing me. Timelapse time. Prestaje da timelapse, on i dalje igra. Hat, moram klip da snim, neću ovaj fejkovat klip. Džubri jedna. Ne sam da fejkujem klip, gocu, ne bi tako, mislim. Prošlo je 2 sata. Gospodje, molim vas. Ne znaš što kažem, igre mi sigurno. 45 minuta igre mi igricu, to je jako bitno. 45 minuta igre mi igricu, to je jako bitno. Ta manje prošlo 45. Pa je gasi. Nije prošlo 45. Aj malo brzo. A ti lično sebe jako, vrati, mnogo. Nemoj smariti me. Pričamo o deci. Dajo, možeš ti kažem za djecu. Kaži šta možem ti kažem za djecu. Ti si beba. Nisam beba! Jesi. Ajde, pričamo o tome kako ćemo se zvati djete. Kako bi si ti zvala da si beba? Dario, zašto si beba? Nisam beba. Zašto je beba onda voliko veća od tebe, a? On imaš bebu tu. To može biti. Zvađe se Georgije. Može. To je to. Šta je se to? Fizis. Da ja idem u lice. Iš da se kupaš. Da se kupa. Ne šminkaš, šta ješ? Šta? Što ti ideš sam u lice? Oh my god, zajedno smo gledali. Jesu! NEEE! FUJ! Treba da pišam dok si ti gledaš ogledalo. Ovo se nic desiti. Ti pucaš ogledalo, ja pišam. NEEE! Neću da radim. Evo mene, to sam ja ogledalo. Baš sam cute. Onda uključim ovo. Evo, ako se ja vidim ogledalo. Evo, kod mojih očiju je kamera, gled kako se ja vidim. Ja se ne vidim, moram ovako uvijek na prste da stanem. Pikseluj me. Fuj! Fuj! Piški mi svog Mickey Mouse-a. Ede, ne mogu, znači ne možem ovo snimiti, ne mogu vratiti da pišam to. Tu nemaš gaće, šta je? Ljudi, ovako je bilo, mogu se. Fuj. Šef, voda obično. Ajde, daj. Ja sam tako nervozan šta će sljedeći uraditi. Ajde, daj. Najsmješnije što se rade zajedno, brate. Ne znam šta će sad uraditi, sad će ovdje ovdje kupe kjera. Ne, dobro će sam vrata. Ne. Ne. Nemoj čitati. Nemoj čitati knjige. Ja ne čitam, ja idem na Instagram. Nemoj čitati knjige. Ne, idem na komp. Ja sam na komp. I čitat ću knjigu. Yes! Ne! Hihi. Richard Dawkinsa. Ovo je o evoluciji knjige. Jako je cool. O evoluciji? O genima i o DNK i ostalim znanostima. Od kog si majmuna ti nastao? Nismo nastavili majmuna, nego smo majmuni i mi nastavili istog predka. Kako se zove taj predak? Majmun? Triki. Triki. Da. Ti imaš disleksiju kad ti čitaš. Teško mi li čitam. Farmerstvo. Farma je farma gena. Ja sam za stolom. Ovo je Instagram. Mislim, ovo je telefon, ali tu je Instagram. E, to nije čitanje kad pevaš. Oh my god. Šta radiš to? Videla sam te. Većina biologa, nema me prekidati dok čitam, većina biologa, aha, daleki, pokidat ćeš me omiljenu knjigu. Evo, vrat ću nam se da se preskočio. Njegova osnovna genetička tvrdnja... A, joj, upao mi telefon, čekaj. U svim razumnim gledištima, Darwinovska selekcija ne dejstvuje. Oh my god, znaš kako znam, vrat, da je trik taj... Ej! Šta je? Šta radiš to? Uzimamo da se populacija sastoji od jednakih jedinki. Čekajte li jednu? Znaš kako znam, brate, da je triki taj predak majmuna i nas svega? Kako? Gledaj. Donk.
Svega, neandertalac gleda ga. Mislim, ne razumemo čemu je problem, viš da bukvalno držim knjigu. Vidim šta radiš, džubre, jebam bez obraza. Ne, i u Simpsu isto radi, sam se ne vidi. Tamo ne možeš da podigneš knjigu u Simpsu. God, saj, gijeg moju malo, molim te. Oće ove ljudi jesti, brate, ono za 7 sati nisu jeli, brate. Ne znam, brate. Znači, jedem tek u 9. A što ja ne jedem? Držiš dijetu da budeš lepa. Još uvek gledam. Evo ga, ljudi, ne vidi se, ili se vidi 9 sati je. Vreme je da prvi put jedan danas ješću krompir. To je zbog nekog drugog klipa, uglavnom jedan krompir. Krompir i glitch u univerzumu, ja ne znam, jako dobar krompir. Ti dalje sediš za stolom, ti već 8 sati sediš za stolom. Okej. Damn, I'm hot. Žena spavam u gaćama, brate. Ništa, ja sam u pola 11 sam u nego spavam, ti si dalje za stolom. Pola 11 je Dario ide u krevet. 3, 4. Gasi atla, Sims mi spava. Ja ustajem u 11. Evo, budan sam, brate. Šta se dešava? Šta je bilo? U 11 sam ti ugasio TV. Nisam ga spavaš. Nice, nice. Dario spava. Ja blame za kompu. Odnosno za TV, ali nemam ovde TV. Šta je to bio? Ne znam. Ti umiraš. Tako si im sprička, ne znam dugo. Gas to go. Hrčan, brate. Ti što tek sad jedeš? Ti se cijel dan tek u porac jedeš. Baš lepo jesti u 12. Odbrinam. Uneseš svoj tanjir u pola 1 u WC. U 1 uveč pevaš u WC. First, we'll make heaven a place on earth. We'll make heaven a place on earth. Ovo iskreno ti kaže nešto. Cringe! Kako ga ti kaš? Na sašće ja kasno. We'll have a space on earth. Tako ti kaš? Ne pevam ja tako, bukalo ne pevam tako, prišam ja. Pola dva spavi. Aha, ja sam legla na tvoju stranu. Ne. Ne, ja s te strane. Hoće me braviti. Moj Sims leže s te strane. Brš! Spunuj me. Jače me spunuj! Spunuj me! Spunuj me! Spunuj me, jel će nas čut komšija. Sad spavam. A ti definitivno više hrčeš. Aha. A vidi, mi se tako inače okrećemo stalo. Znači, ustajem u... O, zagrlio si me, vidi, spuno, ne spas. Ustajem u 7, je li moguće? Igaš igricu, ja jedem igre igricu. Ovo je bukvalno jutro se desilo, znači samo što ću sad snimiti. Ja nemam da verim, ovo se stvarno dešava. Ovo se stvarno dešava. Ustanem, jedem, jedem za komp da igram igrice. Ja spavam, sve to nije. God spava. Možda 9. Znači, bukvalno je preslika već. Wow, bre. Znači ja sam ustao da igram igrice, a God se u krevetu. God spava, ja ću da gamujem. Volim si igrat igrice, volim pevat u timelapse, da me niko ne čuje. Igrice, sirice, mirice, pirice. Sljedeća
bez da si klempa, mislim da se neće vidjeti. Ovako stvari naš život izgleda. Da. Ovako nas neko podsmatra od gore. Pošto naš život simulacija, ovako nas gleda lik u Simsu.